Nema referentnih vrednosti. Šta to znači? Da bi se odluke donele ili na neki način mišljenje o uticaju na zdravlje, moraju postojati nekakve referentne vrednosti. Stručnjaci se onda pozivaju na te referentne vrednosti i onda donose nekakve sudove, a državni organi, jel kao što znamo, to pretaču nekakve odluke koje uslovno rečeno nekoga koštaju manje ili više, jel tako, ili opšte društvenu zajednicu. U tom smislu, najčešće pominjani su dioksini i furani u vazduhu, ne postoje referentne vrednosti u Evropskoj uniji. Postoje istraživački podaci, naučni podaci i na osnovu toga Republika Srbija, pa ni Evropa, osim naučnih institucija ili nekakvih drugih sličnih institucija, nije se pripremala i nema pripremljene sisteme za nekakvo brzo, da kažem, merenje. I sve da se izmere i da se dobiju nekakve vrednosti, postavlja se pitanje odlučivanja i mišljenja na osnovu tih vrednosti. Kako u smislu postupanja od strane organa koji imaju neku moć odlučivanja ili davanja nekakvih mera, tako i od strane naučnih krugova i njihovih možda suprotstavljenih mišljenja.